kaže u jednom danu svi načelnici policije smenjeni. Je to loša vest ili dobra vest? Naravno da je loša vest, ali ja kao profesionalac i policajac ne bih da komentarišem odluke predsjednika vlade i ministra. Mogu da kažem moje viđenje stvari na celu situaciju. Kao što smo... Kažete, to je loša vest u smislu da je policija, dakle, policija u strukturalnim unutrašnjim problemima, da tu ima i neko kriminala u policiji. U tom smislu loša vest. A dakle, da li je dobra vest to što se to konačno raščišćava? Je tako? Dobra je vest da ćemo jednom krenuti sa reformom policije. A loša je vest da je trenutno taka situacija kakva jeste i da su ti rukovodioci, moje kolege, smenjeni sa svojih funkcija. Što znači da sigurno predsjednik vlade i ministar imaju dosta informacija o njihovom neprofesionalnom radu i njihovim propustima. Ja ću pokušati da pojasnim način funkcionisanja. Kako i predsjednik vlade rekao na konferenciji za štampu, on je imao više zahteva ispred vlade i više, da kažemo, naredbi prema ministru policije, koji je predstavnik vlade Srbije i odgovoran za ministarstvo unutrašnjih poslova. Ministar policije je više naredbi izdavao i imao zahteve prema direktoru policije, koji je spona ministra i profesionalnog dela ministarstva unutrašnjih poslova prema policiji. Drugi period je pokazao da policija ne funkcioniše kako treba. Kontrole su sigurno vršene na dva načina, kako i propisuje zakon o policiji. Jedan je civilna kontrola vlasti, odnosno spoljašna kontrola vlasti, po članu 170, gde Narodna republika Skupština, Vlada Republike Srbije, pojedini pravosudni organi i organi državne uprave kontrolišu rad policije. Druga je da po članu 171 sektor unutrašnje kontrole vrši unutrašnju kontrolu policije. Verovatno, ja se nadam, a i sigurno je tako, da ministar ima dosta informacija za pojedine radnike policije i rukovodioce. A imate li vi te informacije? Vi ste pomoćnik direktora policije, pre toga ste bili komandant žandarmerije, dakle, u službi ste koliko, 30 godina? Kakve su vaše informacije o stanju policije? Kao što ste rekli, u službi sam 24 godina. Bio sam komandant žandarmerije, kao što ste pomenuli, i nezakonito sam smenjen bez ikakvog razloga nezakonitim rešenjem. Ja mislim da i građani Srbije znaju i sve moje kolege da sam ja svoj posao obavljao profesionalno. A kako se nezakonito smenje? Pa tako što kad nekoga smenjujete sa dužnosti, morate da obrazložite, morate da sprovedete postupak i da obrazložite sve njegove propuste u radu. A ja propuste u radu dok sam bio komandant žandarmerije nisam imao. Moji su rezultati rada jasni. Svi smo se uverili, sve moje kolege, građani Srbije su videli koliko je žandarmerija bila uspešna pod mojim vođstvom. Tačno je da je bilo par nebilih događaja, ali to je statistički gledano mnogo manje nego u drugim organizacijama i jedinicama u Ministarstvu unutrašnjih poslova. Međutim, znamo i svi kako je bilo. Plasirano je dosta neistina u pojedinim medijima, a i vi ste, gospodine Vučićević, oko toga dosta upoznati. Informer je napisao dosta teksta o meni. O tome ćemo, ako dozvolite, samo da uključimo druge sagovornike u razgovor. Dakle, vratit ćemo se i na tu temu i to je vrlo zanimljivo i to treba reći kako je to izgledalo i kako su se pakovale neke stvari u medijima. I tu negde i kolega Matić može da nam pomogne. Dakle, ali, gospodine Petronijeviću, vi kao stručnjak, kao advokat, dakle, s jedne strane i kao građanin s druge strane, kako vama ovo izgleda u policiji? Šta je ovo? Je li ovo za vas dobra vest, loša vest? Kako ste se vi osetili u petak popodne kad ste već videli tu vest, vi to jednom danu smenjena cela policijska vrhuška? Šta je to? Ja imam samo jednu molbu da mene najavljujete kao advokata večerac, advokatura je u štrajku. Dobro. Ja ne mogu da nastavim kao advokat, ja sam građanin večerac. Dobro, građanin. Naravno, pa zanimljiv sam advokat. Da. Šalim se, naravno, a i istine. Dakle, šokantna vest za sve, smenjeno toliko rukovodilaca, visokih rukovodilaca policije, to je nešto što govori da nešto nije bilo kako treba. Nešto nije štimalo. Opšte je poznata stvar da je policija od svih organa prva u dodiru u odnosu na kriminal. Znači, onaj ko je faktički u tom nekom vatrenom dodiru, da ga nazovemo tako, sa kriminalom. Dakle, policija predstavlja onaj mehanizam koji je neposredno naslonjen u tom mehanizmu gonjenja, otkrivanja i tako dalje. Zatim ide tužilaštvo, sudovi, advokatura i svi ostali i tako dalje. Mnogo godina se govorilo i šuškalo o tome da ima određenih kontakata, veza, privatnih ovakvih. Jeste vi kao advokat znali za to? Jeste nailazili u praksi? Između policije i kriminala.
Ja lično to nisam mogao da se uverim, jer da jesam, naravno, da bih kao svaki građanin sprečavajući takvu anomaliju u državi to prijavio. Ja bih to, naravno, prijavio. Mislim da je to jedna od najtežih stvari, najvećih pošasti koje može da zadesi jednu državu. To su stvari koje se teško dokazuju, ali, nažalost, one imaju svoje reperkusije i one su reperkusije takvih pojava. A da li se, gospodine, izvinite što vas prekidam, da li se teško dokazuju? Ja mislim da se lako dokazuju. Dakle, sad smo se setili kada se ovo desilo, ne mi, nego neki u policiji, dakle, da je to ovako ili onako dokazivo. Mislim da je vrlo lako dokazivo da se utvrdi kako živi policajac, general policije, načelnik uprave koji ima platu 1000 evra. Ako mislite na neko basnoslovno trošenje novca, bogatstvo i tako dalje, naravno da su to mehanizmi za otkrivanje nekoga ko se bavio nekim nedozvoljenim radnjama. Ali ako govorite o metodima i dokazivanju samom krivičnom postupku, tu imamo verovatno različito gledište. Sigurno imamo mediji i mi koji se bavimo on strukom. Medijima je dovoljno da dobiju informaciju od nekoga i kaže ispoveruju ih izvora, onda to stave na naslovnu stranu ili objave u Kajronu dole ili na nekoj emisiji. I vi ste već dokazali. Dokazati znači pribaviti, saglasno zakoniku o krivičnom postupku, dokaz koji će utvrditi ili potvrditi da je određeno lice izvršilo krivično delo. Ovo je indicija što ste vi pomenuli. To je dobra indicija i ne samo za njih, nego za bilo koga. Dakle, ako neko ima mnogo para, ako se vozi bez automobile, a zna se da nema nikakvih drugih prihoda osim plate ili šta ja znam, naravno da je to sasvim normalno da se uređenim sistemima takav čovjek pozove i da kaže, gospodine, prijatelju, druže ili šta već, šta vi radite? Jeste to radi u policiji, gospodine Dikiću, samo kratko. Da li se ovo u policiji radi? Da li ste vi znate da se neko od vaših kolega ko živi sumnjivo, luksuznim životom, pozove pa ga pita neko, izvinite, šta vi radite? Odakle dva iPhona koji koštaju 2000 evra ili odakle letovanje u najskupljem letovalištu, je li ima takvih slučajeva? Nema slučajeva direktno da se proverava imovina pripadnika policije, ali sektor unutrašnje kontrole policije u skladu sa zakonom treba da proverava. Ali bi trebalo to da se radi? Tako je, da proverava i poreklo imovine svakog pripadnika. Vratit ćemo se na to. Gospodin Matiću, čisto da ne bude da i vas nešto. Dakle, kako vi gledate na tu stvar? Prvo, šta vi mislite, je li ovo dobra ili loša vest, ovo što se desilo? I drugo, kako vidite ovu priču koja se negde povlači i po medijima, ovo je sad samo maska. Ja ne znam zašto je maska. Je li imate utisak kao da neko sad pokušava i ovo da prikaže kao nekakav obračun ili ne znam šta? Smena načelnika policijskih uprava, ja sam znak da situacija u policiji nije ni izbliza onakva kakva bi trebala da bude u skladu sa zakonom, ali ja sam znak jedne snažne političke volje da se ta situacija raščisti i da se krene od vrha na dole, jer se pretpostavlja da zapravo odgovornost leži u samom vrhu policije. Tim pre što je u ovom slučaju zaobiđen direktor policije, kako je premijer obrazložio, zato što je primljen na konkursu. Njega je nemoguće smeniti. Da, njega je nemoguće smeniti. Znači, postoji ta zakonska barijera, zakonska prepreka. Ali u ovom slučaju, dakle, smenjeni su čelni ljudi policijskih uprava sa jasnom namerom da se odatle krene u raščišćavanje odnosa. Inače, što se, ja mogu kao neko ko radi u medijima da kažem da je čitavo prethodni period koji je obilovao fabrikovanim aferama, koji je obilovao raznoraznim pričama koje su puštene u medije. Inače, moram da kažem da su u mediji puko sredstvo, instrument nekih interesnih grupa koje se ovdje sukobljavaju i da su prema tim pričama, to je bio jedan toplomer zapravo stvarnog stanja unutar policijskih struktura, unutar nekih pravosudnih struktura i na kraju krajeva unutar tih interesnih grupa koje su se sudarile u onog trenutka kad je očigledno nova vlada pokazala da više neće politički sponzorisati tu spregu između državnih struktura i kriminogenog miljeja. Tako da mislim da je ovo prvi korak, vidjet ćemo šta će uslediti dalje, od toga će zavisiti da li on sme korak u dobrom pravcu ili nije, ali ja kao građanin mogu da kažem da ovo jeste dobar znak i ovo treba svakako podržati, iako nisam srećan što je takva situacija u policiji, ali ovo se mora raščišćavati na ovaj način, nema drugog. Gospodin Dikiću, da se mi vratimo tamo gdje smo stali. Dakle, vi ste prošle 2013. godine, je li tako, negde u martu mesecu, pojavljuje se i u mom Informeru, ali i u nekim drugim novinama, takozvana priča o žandar mafiji, je li tako? Tako je. Kako to ide? 2012. molim vas, negde u martu mesecu je počelo. Ne, 2013. prošle godine. Sad je 14. 2012. Pa tad ja znam, zato što u martu 2012. Informer nije postojao. Jel tako je? Da, 2013. Je počela priča o nekoj žandar mafiji, počeli su da se plasiraju. A otkud to? Kako? Šta vi znate sa vaše strane? To hoću da vas pitam.
pa ćemo onda to da raščlanjamo do kraja. Ovako, dakle, sama priča je krenula kad je Odelenje za bezbednost i zakonitost primetilo neka lica u Nišu da observiraju moju kuću porodičnu i da observiraju moju porodicu. Onda su meni javili da imaju informaciju i da su primetili dakle, sumnjivo. Neko vas špionira, da yes, prevedemo to. Da. Dobro. Ja sam odobrio da oni identifikuju ta lica, da ih prvo proprati, da vide o kome se radi, da identifikuju da vidimo koja je to služba ili koja su to lica. Pošto je bilo dosta informacija bezbednostnih službi da je moja porodica ugrožena. Zbog svih onih ranije zadataka koje sam obavljao za ministarstvo i državu. Posle nekoliko dana observiranja, praćenja tih vozila i lica, taj šef bezbednosti iz Niša me obavestio da se najverovatnije radi o nekoj državnoj službi. Onda sam ja odobrio da se ta vozila zaustave i da se jednostavno identifikuju lica u skladu sa zakonom. Na jednoj lokaciji gde su bilo mesto sastajališta tih ljudi, žandarmerija je preduzela mere i zaustavila 4 vozila odjednom, negde 8 lica, identifikovali ih da su pripadnici službe za suzbijanje organizovanog kriminala. Javili su meni tada. Ja sam onda kontaktirao odmah istog momenta načelnika službe za organizovani kriminal da pitam o čemu se radi. Možda i oni ljudi rade po nekom naredbi zahtevu. Dakle, vas su pratili policajci? Tako je. Iz odelenja za observaciju i praćenje. Dobro. Meni je tadašnji načelnik Bratislav Đurović rekao da to nisu njegovi ljudi i da on to ne radi. Uh-huh. Jer da radi sigurno bi obavestio ministar i mene i rekao bi koji je razlog. Nakon toga sam ja javio u Niš da su se lažno predstavile kolege i da treba ispitati o kome se radi. Onda je žandarmerija pristupila pregledu vozila i lica i pronašla više specijalnih uređaja za praćenje, observiranje, snimanje. I ujedno su pronašli više dokumenata na različitim imenima. Tada, kad je već došlo do kraja, da treba da se privede... Dakle, samo da objasnimo. Dakle, našli su kod ljudi koji su vas pratili više sa istim slikama različita dokumenta, falsifikovana dokumenta. Tako je, koja se ne služi sa službenom legitimacijom. Tako je. Ti ljudi su policajci sa lažnim dokumentima, prate vas? Sa drugim dokumentima, jeste. A zašto vas prate? Pa, pitanje je, ne znam, oni danas pratili su me po usmenoj naredbi načelnika Uprave kriminalističke policije. Dobro. Ali, prekjuče smenog generala Bilovića. Tako je. Ja sam on je usmeno naredio da se vi pratite. Tako je. Dobro. Što je protiv zakonito? Što je protiv zakonito? Ja sam tada hteo da naredim da se oni privedu u istražnom sudu i međutim, profesionalno, kolegijalno je da prvo porazgovaramo. Jedan od njihovih šefova je tamo kontaktirao mog šefa bezbednosti i rekao da su oni tu po nalogu, usmenom nalogu, zna da je to protivzakonito, na zadatku da prate meni, moju porodicu, po usmenom nalogu načelnika Uprave kriminalističke policije. Meni je to javljeno i ja sam pozvao načelnika Uprave kriminalističke policije. On je reagovao veoma burno, počeo da preti. A zašto vam je pretio? Što ste njegove ljude priveli? Da, nemoj da mi hapsiš ljude, ja ću ti napraviti svašta, strpat ću tu zatvor i tako dalje. Normalno, ja sam reagovao i rekao da može da preti kući svojoj ženi ako sme, a ne meni. To se dešava, dakle, da preciziramo od telefonom istog momenta. Neki februar, mart 2013. To je mart, isto mesec prepis, to je mart, da, pre dešavanja. Ne znam tačan datum sada. Nakon toga ja pozivam direktora policije. Direktor policije kaže da će preduzeti sve mere, da će odmah da ga zove, da vidimo čemu se radi, zašto je to radio. On nije upoznat, ne zna ništa oko toga i tako dalje. Nakon toga ja ipak pozovem i ministra. Ministar se ne javlja, javlja se savjetnik ministra Premović, koji prenese, ja njemu normalno upoznam ga sa situacijom, on prenese ministru, ministar javlja meni. Međutim, umeđu vremenu se javlja ponovo načelnik Uprave kriminalističke policije. Izvinjava se na celu situaciju. I kaže da nisu kao pratili mene, pratili su nekog drugog, to je greška. Onda mu ja kažem, nije tačno, tvoj čovek koji je šef njima dole je sada rekao mom bezbednjaku da u stvari prate mene po tvojoj naredbi. Pa nemoj tako, pa ovo vidjet ćemo da to rešimo, da ne idemo dalje. Javlja se savjetnik ministra i kaže da ja njih ne privodim kod istražnog sudije zbog medija i svega, nego jednostavno da sačinim izveštaj, pa će ministar da preduzme mere i da smeni načelnika Uprave kriminalističke policije. Normalno, ja sačinim izveštaj, posle 2 dana, epilog svega, tražim prijem kod ministra. Epilog svega je, samo izvinjavam se, moramo ovde zastanemo malo zbog pauze za reklame, epilog svega je da se to pojavljuje u medijima kao da ste vi žandar mafije. Ali o tome ćemo odmah posle reklama, nešto je tu sad mnogo zanimljivo se dešava. Svaki ukus je doživljaj za sebe. Karneks paštete, broj 1 u Srbiji. U gradu šetaju mladići, nema sumnje, neki će mi prići, a ja dobra devojka, ne znam šta su letnje žene,
ništa ne shvatam. Nova šema za ovo leto. Grand Kafa Friz sa ukusom banane. Kada vodite svoju firmu, svaki deo posla zavisi od vas. Zaberite pametne telefone uz nove Moja firma pakete i budite uvek u toku sa svim aspektima svog poslovanja. Telenor. Razlika je u mreži. Messi, una foto, por favor. Messi! Čipsi, ukus za prave stvari. Senjor, una foto? Za vaše zdravlje najbolje Probotanik deluje. Organska ulja iz prirode. Masna kosa, perut. Imate problem sa opadanjem kose? Imamo pravo rešenje za vas. Erva Matin Power Lotion. Moćni preparat iz Amazonije. Eliminiše perut i masnoću. Zaustavlja opadanje i pospešuje rast nove kose. Moćni preparat lekovitih biljaka Amazonije. Prava stvar za vašu kosu. Erva Matin Lotion stvarno pomaže u svim apotekama. Generacijama se ništa nije menjalo, osim nekih stvari koje čine doživljaj još boljim. A ovog leta uživaj uz Jelen. Sakupljaj kodove ispod zatvarača i sigurno dobijaš poklon pivo, retro loptu, lazy bag i mini frižider. Otvori Jelen i sigurno dobijaš. Tradicionalni luksuz iz Italije za vašu kožu. Mladolika i lepa koža kakvu zaslužujete. Ćera di Cupra u svim apotekama, parfimerijama i supermarketima. Urinarna infekcija. Osećam bol, nagon, žarenje. Imam ešerihiju. Dokazano rešenje za urinarne probleme je Naturoplex. Već nakon prvog dana primene smanjuje tegobe, izbacuje ešerihiju i druge bakterije, samostalno ili uz antibiotike. Nema neželjenih efekata. Da se bakterije više ne vrate. Naturoplex. Potražite i Naturoplex brusnicu, proizvod celog ploda brusnice sa sprečavanje urinarnih infekcija. Isprečite i rešite. Naturoplex. 165 miliona prodatih knjiga, dela prevedena na čak 80 svetskih jezika. Najpoznatiji svetski književnik Paulo Coelho je inspirisao milione ljudi širom sveta, a sada ima poruku za tebe. Potraži je na Jani. Jana, voda sa porukom Paula Coelha. Ženo, kakva je to nova moda? U 8 sati ljudi doručkuju, a ne jedu biskvite. Dragi, Elvita je potpuno nov način da doručkuješ. Šta ti znaš o doručku? Elvita sadrži cela zrna 5 žitarica, postepeno oslobođa ugljene hidrate tokom 4 sata. Elvita je specijalno dizajnirana za doručak. Cool, pametan način da doručkuješ. O, odličan je. Elvita, energija za celo jutro. Neprovit protiv infekcija urinarnog trakta i prostate, izazvanih Escherichia coli i drugim bakterijama. Izbacuje pesak i kamen. Nova Brava Casa. Kako urediti stan od 47, 78 i 110 kvadrata. Kupatilo za nju i njega. Životni i radni prostor u malom stanu. Brava Casa. Izgledam neodoljivo. Našla sam najbolju formulu. U 11 popijem Herba Fast Fiber. Sita sam pa ruča manje. U 16 časova popijem Herba Fast Fiber. Konačno, imam nešto za mršavljenje u šta mogu da verujem. Imam Herba Fast Fiber. Jedinstvenu formulu biljnih vlakana koja vam pomaže da se osjećate sito i sprečite stvaranje masnih naslaga. Verovatno najbolja formula za mršavljenje. Herba Fast Fiber. U magazinu Hello, Emina Jaković. Od Turkinja sam naučila kako pripitomiti svog muškarca. Sonja i Nikola Lazetić otvaraju vrata luksuznog doma na Dedinju. Ivan Mihajlović. Svaki ples sa Marijom jedna je ljubavna priča. Hello. Svi naši doživljaj imaju svoj miris i ukus. Obojeni su posebnim aromama i začinjeni emocijama koje nikada ne zaboravljamo. Sine, volim te.
Svaki ukus je doživljaj za sebe. Carnex paštete. Samo Roda garantuje najniže redovne cene u Srbiji. Jafa biskvit 150 grama 84,90. Bonito kafa 100 grama 74,99. Roda, dobar znak, još niže cene. Ekskluzivna ponuda. Opremite stan za samo 1000 evra uz odloženo plaćanje na 12 mesečnih rata bez kamate. Forma ideale. Kako je lako živeti lepo. Ovo je tvoj srećan dan. Nova Grab Grab srećka te čeka. Za samo 60 dinara izaberi svoj znak sreće i osvoji 1,5 miliona dinara. Tu je i bonus. Kad se smeši sreća iza znaka, dobitak je 120 dinara. Srećni dani, ogrebi i blago tebi. Novi Powder Touch, negujući nivel dezodoran sa dragocenim kaolin prahom. Brzo se suši. 48 sati nikad nežnije nivel zaštite. Puderasto nežan. Neodoljivo nežan. Novi Nivea Powder Touch Desodorans. Dve i po decenije sa vama. Atlantic Travel. Od snova do uspomena. Izaberi novi tarifni paket po svojoj meri i ostvari popust do 5000 dinara uz određene modele pametnih uređaja. Poseti Telenor prodavnicu ili web shop. Telenor. Razlika je u mreži. Besplatno prati rezultate sa prvenstva 2014. Svaki ukus je doživljaj za sebe. Carnex paštete, broj 1 u Srbiji. Sutra u novoj epizodi Sile. Olmayabilir belki. Ama belki her şey daha güzel de olabilir. Aklımdan geçen o güzel anıları çoğaltmak mümkün. Hatta beraber çoğaltabiliriz. Yani sen şimdi... Ya Hüseyin, yüzüğü verecek. Porukom Paula Coelha vas vodi u novu epizodu serije Sila. Dakle, evo nas ponovo u studiju. Gospodine Dikiću, generale Dikiću, stali smo na vrlo zanimljivo mesto. Dakle, vas marta meseca prošle godine prate policajci, vi ih hvatate, ne vodite ih kod istražnog sudije zato što su vas zamolili da ne pravite skandal i nedugo posle toga se u medijima pojavljuje da ste vi u stvari šef žandar mafije. Između ostalog, te informacije doturaju i nama u Informeru. Dakle, i doturaju nam ljudi iz vrha policije sad. Ne moram baš da kažem sva imena, rekao sam u sudu, vi znate da sam rekao. Dakle, među njima imaju neki koji su sad smenjeni i kažu, i daju nam službene beleške, daju nam dokumenta koje dokazuju da ste vi nekakav, vi i vaš brat Dragan, koji isto također radi u žandarmeriji, je li tako, da ste vi umešani u ozbiljna krivična dela. Na kraju, da skratimo, da ne zamoramo baš gledaoce sa svim detaljima, ispostavlja se da je to sve namešteno. A vas umeđu vremenu smenjuju. Kako to funkcioniše? Ispričajte nam iznutra. Kao što ste rekli, nakon događaja koji se desi u Nišu i praćenja, ja sam zahtevom se obratio ministru da se ispitaju zloupotrebe radnika Uprave krimičke policije i načelnika Uprave krimičke policije su radili protivzakonitu radnju. Kao epilog toga svega, posle dva dana nekih dolazi komisija koju je formirao ministar da proverava u komandi žandarmerije bez mog znanja, tako je, bez mog znanja u moju kancelariju i ostale prostorije da provere navodno neke prislušne uređaje. Uopšte me ne obavestiš.
Nakon toga, dakle, kada meni... Dakle, oni su tada tvrdili, samo da podsjetimo, i druge goste, a i gledao se da vi prisluškujete nezakonito. Da imate prislušni centar u žandarmeriji. Da, imam prislušni centar, da ja prisluškujem svoje saradnike i sve ostale tajno i tako dalje. Ja saznajem normalno kad dođu u komandu žandarmerije, koja je jedna drvena baraka stara 40 godina, gde su zidovi od lesunita, gde se čuje narednih tri kancelarija, prođe hodnikom čovjek, vi u kancelariji čujete da je neko prošao. Saznajem i tražim da dođem normalno u svoju komandu, u svoju kancelariju, dok se to radi, da budem prisutan. Odgovor je bio da nema potrebe. Međutim, ja ipak sednem u auto i posle nekih sat vremena njihovog tog rada dođem u komandu žandarmerije. Uđem u svoju komandu, u svoju kancelariju, vidim da je tu ta ekipa koja nešto pretresa radi, okej, neka ljudi rade svoj posao, mislim, svako radi svoj posao. Pitam o čemu se radi, kao, ne, imamo kao informaciju da se ovde prisluškuje, imamo uređaje, kao da mi to kao nešto radimo. Okej. Epilog svega toga je ispao nakon toga da sam ja nekakvim kablovima prisluškivao nekoga u toj komandi. Pazite, razvlačio kablove u komandi i prisluškivao neke svoje saradnike. I oni su to našli negdje u dežurnoj službi u nekom sandučetu koji je to kao neka centrala. Ta dežurna služba funkcioniše 24 sata. Da li ja mogu kao general komandant da odem pred policajcima, žandarima i da prevezujem žice, o čemu ništa ne znam, te kablove za te telefone? I šta se dešava posle? Dakle... Nakon toga ima još jedna situacija. Oni su odmah sutra na ujutru izbacili da sam ja negdje zakopao neko oružje u nekoj bazi žandarmerije. Što sam ja rekao, mislim da je to jedna bajka. To je iza Fulmaminama, dakle. Tako je, da je to jedna bajka, jer ja imam toliko hiljada cevi u magacinu žandarmerije, ne vidim razlog da ja zakopavam i skrijem neko oružje. Navodno ste trgovali oružjem. Da, navodno sam ja kao trgovao oružjem i tako dalje. Nemam pojma šta sam pisao. Normalno. I to je neistina, proverili su. Ne postoji nikakvo oružje. E, nakon toga kreću tekstovi, smišljeni tekstovi po medijima kako sam ja narkodilen, kako sam vođa žandar mafije, kako smo izvršili više krivičnih djela. Kako pravite novi SO. Kako pravimo novi SO, kako je bilo i na televiziji B92, onaj napad. I tako dalje, i tako dalje. Normalno. Da je to sve neistina, vi to najbolje znate. Vi ste jedan od medija koji ste dobili informacije od mog pretpostavljenog starešnje i od jednog od načelnika, da ga ne pomenemo sada baš, jer je smenjen načelnika uprave. Znači, jasno nam je i posle ovoliko vremena... I dakle, i vi ste smenjeni, čekajte, vi ste smenjeni prošlog leta, tako? Kad je to bilo? U julu mesecu? Tako je, u julu mesecu sam ja smenjen. Iskorišćen je kao povod onaj zločin u... Iskorišćen je ono ubistvo pripadnika žandarmerije van službe, koji je jednostavno van službe tamo ubio dva lica, tako? E, samo ja ne vidim gde je moja odgovornost tu. Zakonito nemam nikakvu odgovornost. Moralno, da. I kad ste vi rekli, i ko vas je smenio, ministar? Smenio mi je direktor, isti ti ljudi koji su meni pisali tekstove po novinama. Znači su održali konferenciju za štampu i obavestili javnost da ne može više da se trpi kriminal u žandarmeriji i da ću ja biti smenjen, i smenjen sam taj dan. Ja sam tog dana bio na Kosovu, normalno, privatno. I onda nakon toga kad sam se vratio sa Kosova, tražio sam prijem kod direktora. Pre toga ga više puta pozivajući telefonom, naravno nije se javljao na telefon, da vidimo čemu se radi. Tražio prijem, nije me primio. Tražio sam prijem kod ministra isto. Primio me Vanja Vukić, uručio rešenje tada o razrešenju koje je totalno nezakonito. Znači, u više tačaka je totalno nezakonito. Nije ni postupak sproveden u mom razrešenju. Ja sam imao najviše ocene rada, najviše rezultata. U toj godini sam dobio orden za zasluge, odnosno za revnosnu službu. Dobio sam i pištolj za dan ministarstva. Nagrađivan sam više puta. Ocena rada mi je bila visoka. Naročito ističe 5, što je najviše ocena u policiji, kao što i sad imam posljednjih 5 godina. I onda sam ja i zahtevao tu da jednostavno odim kod ministra na razgovor. I? Primio me ministar na razgovor. Otišao kod ministra, pitao čemu se radi, zašto se ovo sve radi kad je ovo sve nezakonito, zato što ću ja žalbom na rešenje povratiti svoje radno mesto i opet nastaviti da radim. On je meni rekao da on je nemoćan, da mora da potpiše svaki dokument. Dakle, ministar Dačić u to trenutku. Tako je, ministar premijer. Da mora da potpiše svaki dokument koji je dobio od direktora, da ga direktor nešto drži u šaci. Dačić vam je rekao da mora da potpiše sve što dobio od Veljovića, jer ga Veljović drži u šaci. Tako je. Jeste ga pitali čime? Pitao sam ga o čemu se radi. Vi ste predsednik vlade jedne države, izvršne vlasti. Imate sva ovlašćenja moguće da smenite sada direktora policije i svakoga. On je rekao, ja ne mogu, bato, ništa da pomognem, to je tako, ja ne mogu ništa. Nakon toga ja izlazim odatle i tražim prijem kod
vicepremijera. Čekajte, vama je, izvinjam se, vama je u tom trenutku premijer i ministar policije rekao da je na neki način ucenjen, ako sam dobro razumio. Jeste vi nekoga o tome obavestili? Ne znam šta bih mogao da kažem, ali to je tako bilo. Tako jeste vi nekoga o tome obavestili? Jesam. Ja sam tražio prijem kod vicepremijera, tadašnjeg zamenika premijera Aleksandra Vučića. Dobro. On mi je primio u vladu, otišao sam sam na razgovor kod njega, objasnio kompletnu situaciju, rekao šta mi je rekao premijer, rekao sve, i tražio da odgovaram ako sam nešto uradio nezakonito. Znači, u skladu sa zakonom, tu sam ja da odgovaram za sve svoje postupke, sve ono što sam uradio. On je onda okrenuo telefon i tražio Dačića da jednostavno odgovaram ako sam nešto uradio. Ako sam nešto uradio nezakonito, da odmah odgovaram. Znači, da jednostavno budem odmah priveden na sud i da odgovaram. I šta je Dačić odgovorio? Dačić je rekao da on ne zna ništa oko toga, da je to sve igra direktora policije i načelnika uprave Kremiške policije. I na tome se završilo? Onda je... Vi ste smenjeni? Onda je... Da, ja sam već bio smenjen, već sam primio rešenje. Onda je gospodin Vučić rekao Dačiću da ukoliko nema ništa, da se postupi pravedno prema meni. Takođe isto pozvao direktora policije, pitao ga isto da li ima bilo šta da sam ja uradio nezakonito. Ako ima bilo šta nezakonito, da ja odgovaram. Znači, striktno odmog istog momenta da iz vlade odem i da odgovaram. Da li u specijalni sud, gde treba, zavisi šta su vodili, koje obrade, kako. Toliko je tih obrada vođeno. I vi ipak... Normalno, direktor je rekao da to nije on, to je način UKP-a, nema ništa kod toga. Dobro. E, sad, gospodin Petronijević, vratit ćemo se. Šta ova cijela priča? Dakle, mi znamo da neko nije kriv, ali ga ipak smenjujemo. I ne znamo koga tačno smenjuje, ali ga neko smenjuje. Šta nam to govori? To je haos u policiji. Šta je to? Ja ću reći šta je mene ovde sad ove informacije prvi put čujem i žao mi što to čujem ovako, da kažem, javno u medijima, direktno u programu. Ovo je šokantno za građane i ja se ovde brinem kao građani. Ako je moguće da policija i unutar policije i unutar političkih i policijskih struktura postoji takva vrsta hidre koja može svakoga da namesti, onda je to strašno šta mi onda obični građani da radimo. Pazite, godinama upozoravam da se policija deformisala stravično u smislu zakržljavanja istražnih metoda, otkrivanja kriminala. Policija radi ono što joj je najlakše, kao loš đak. Stavi slušalice i nezakonito sluša sve i svakog. Stotine hiljada ljudi su u Srbiji prisluškuju. Nezakonito. Bez procedure koja je predviđena zakonom. I onda se to zloupotrebljava čak i u medijima. Jel vi to mislite ili... Ja to tvrdim. Imate neki dokaz za to? Ja to tvrdim, imam dokaz. Mi smo čak i pokretali postupke kad smo mi bili nezakonito slušani u jednom krivičnom postupku koji je vođe nekoliko kolega, kolega Fila, kolega Mašić i kolega ja. Smo bez rešenja, prisluškivani mesecima. I došli smo do tih podataka, podneli krivične prijeve, niko nikada nije ni za što odgovarao. Dakle, to je najteža stvar, a ovdje se samo, kada je u pitanju, sad da ne pominjem ljudi da su bivši načelnici i zamenici načelnika službe državne bezbednosti pre nekih deseta godina, naravno ništa se nije desilo, niti su oni odgovarali, niti je taj postupak okončan, to je došlo do zastarelosti, stavljala su fioke itd. Jednom rečju, sistem neće sebi da zaruši i da odseče granu na kojoj stoji. To je jedna od najvećih opasnosti, tako se ne gradi država, država se obrnuto gradi. Država se gradi zakonitom i profesionalnim, zakonitom primjenom mera i profesionalnim odnosom prema građanima i prema odnosu, pa i profesionalnim odnosom prema kriminalu. Pazite ovo što sam sad čuo za gospodina, za generala, ne uzimam vašu ulogu, samo mi recite, je li neko vas posle, je li pokrenut kakav krivični postupak 6 meseci nakon što su primenjivane mere na vas? Ne, nikakav. Je li vas neko obavestio da su primenjivane mere zvanično i da vam pokazao i rekao, evo, mi smo prikupili, ovo su snimljeni vaši telefonski razgovori, ovo su fotografije i bilo šta drugo. Ne, nikada. Da li vas je pozvao da odlučite o tome da li taj materijal treba da se uništi? Ne. Eto, to su sve krivična dela. E sad zamislite, ako to može policijskom generalu da se zna, šta mi obični građani radimo? Da. Prema tome, to je ono što je velika, velika opasnost sa čim mora čitav sistem da se suoči. To je prava reforma. Dakle, ovo je, hoćete da kažete... Nije reforma kadrovska, ja volim ovoga, ovaj ne voli ovoga, ovaj se zavadio sa Mikom, ovaj ocenjuje Žiku i tako dalje. Ovo je, hoćete da kažete, mnogo značajnije nego što se čini na prvi pogled. A to je osnovni problem. Iz toga proističe i ovo. Vidite, vidite šta se njemu događalo. Ovo je nevjerojatno. Ovo je medijski topli zec. Ja sećam toga kad ste vi, to naravno da prati medije i sve, i vaša porodica i tako dalje. To je strašno što je bilo. Takva šikana bila. Pa ste ljude se razbole, ja sam sasvim slučajno upoznao vašeg brata. Čovjek je obolao šećerne bolesti i tako dalje. Više nije sposoban za rad.
Ja moram da kažem, ima tu, evo kad pričamo već o medijima. Nažalost, oni nisu jedini. Jeste. Ali pazite, znate koliko ljudi je na taj način stradalo? To je nedopustivo. Ne pravi se tako država. Kolega Matiću, samo ovdje uključio malo medije. Evo kaže advokat Petronijević, izvinjavam se, građanin Petronijević. Tako je. Večeras. Dakle, mediji tu su i odigrali jednu, da kažem, ulogu koja nije baš za hvalu. Ali s druge strane, pričali su malo čas dok su bile ugašene kamere. Gde su u tom trenutku mogli mediji da provere informaciju koju dobijaju samo vrh države? Dakle, mi mediji, ne samo Informer, nego mi mediji smo informacije o mafijašu, po znacima navoda, izvinjavam se, Dikiću, dobijali u samom vrhu policije, u direkciji policije, u upravi kriminalističke policije. Kako da proverimo? Pritom, evo, ja mogu da kažem da sam ja u tih dana pozivao i ministra policije da on rekao, nema komentara, ako su ti tako rekli, onda je tako. Dakle, šta smo mi tu mogli da uradimo? Pa dobro, ja pošto radim u jednom specifičnom mediju koji ne juri te velike priče i nemam baš mnogo insajderskih informacija, mogu da kažem ono što je bilo vidljivo s polja, kao spoljnom posmatraču, kao nekome ko analizira proces i ono što se događa. Naime, mi smo vidjeli da u medijima su puštane brojne afere. Ja ne znam, mnogi su zaboravili aferu o prisluškivanju predsjednika i tadašnjeg prvog potpredsjednika vlade. Nikada nije razjašnjeno. To je nekako došlo u periodu pred izbor direktora policije, za koga se pričalo da je u sukobu sa tadašnjim ministrom i premijerom. Zatim smo imali različite afere, da ne pominjamo one diskove, banane, pretnje raznim ucenama i na kraju krajeva i slučaj generala Dikića, koji je na kraju ostao bez epiloga. To nama govori... Evo sada saznajemo, izvinjavam se, sada saznajemo iz priče gospodina Dikića da je ministar bio ucenjen. Da, ali sama činjenica da je gospodin Dikić i dalje u policiji i pored svih onih insinuacija koje su puštane kroz medije, govore da oni nisu imali ozbiljne dokaze. Jer da su imali dokaze, čak sam i unapređen. General bi bio u međuvremenu i unapređen. Pa ne, ali bio sam razrešen dužnosti i unapređen na više mesto nego što sam bio komandant žandarmerije. Da, formacijski tako je. Da završim priču, posle onog poziva vicepremijera gospodina Aleksandra Vučića, oni su meni ponudili više mesto. Jer nisu imali ništa za mene, oni su postupili pravedno. Ovo mesto na kome ste sada? Tako je, pomoćnik direktora policije. Da, evo što sam htio da kažem, da, znači, sama ta situacija da se mediji koriste kao instrumenti, kao što ste rekli, iz državnih, moram da kažem da su to odmetnute državne strukture. Ja ne mislim da vlada i ministri imaju veze, direktno i sadašnji premijer i ministar unutrašnjih poslova sadašnji, pa i bivši, ja mislim, verovatno je tu bila, postoji ta, znači, mi smo u medijima primetili da postoji ta igra moći i odmeravanje snaga. Mediji su korišteni kao instrument. Marko, verovatno ne bi bilo moguće ovo što se desilo u petak da se ništa nije promenilo u policiji. Naravno, naravno. Ne bi bilo moguće, ali kažem, ovo je sada jasan znak da postoji politička volja da se nešto menja. A da vas pitam, koliko je ovaj trenutak u stvari opasan? Jer, evo, to se pojavljuje polako u medijima i mi sutra pišemo o tome da li je moguće da je ovaj trenutak zapravo opasan i da ovo počinje da liči na neka opasna vremena, da ne pominjamo sad od pred desetak i više godina. Dakle, srušen je jedan sistem u policiji. Mnogi ljudi su izgubili pozicije. Evo sad čujemo za ovog narkodilera koji se pojavljuje, odnosno osumnjičenog, pominje se na prvi put, čujemo njegovo ime. Da li su tu moguće neke opasne stvari? Naravno da je opasno. Uvijek je opasno kada krenete na tu spregu između državnih, odmetnutih državnih struktura i mafije. Znači, to je uvek opasan proces, to su opasne akcije, ali mi moramo da sagledamo jednu širu sliku. Naime, te strukture koje postoje, one ne vegetiraju same od sebe. Znači, one su duboko ukorenjene, povezane. Mi smo saznali nedavno da imamo posla sa medijskom mafijom. Ne samo koji zloupotrebljavaju otuđene državne strukture, već koja i sama, koja se otela kontroli, koja sama reketira. Imali smo slučaj ovog nesrećnog rektora Miće Jovanovića, koga su bukvalno mediji reketirali. I mi danas imamo situaciju da niko ne pominje istragu tim povodom. Dovoljno je bilo da Veran Matić napiše saopštenje kako je Mića Jovanović pomogao kuću izdavačku, čije ime čak ne zna, on kaže sem izdata, u pitanju sam izdata. Znači, evo ja postavljam pitanje koji je motiv Mića Jovanovića da pomaže tu kuću? Koji je njegov motiv? Da, dobro, to je prošle nedelje smo pričali o tome u ovom studiju. I sada kad vidite šta se događa u samim medijima, šta se događa u nekim otuđenim državnim strukturama, imate jednu političku vlast koja mi možemo da postavimo pitanje kakvi su mehanizmi za rešavanje te situacije. Znači, to je jedan, kako ja moram da iskoristim tu reč, jedan brlog koji je zaista teško raščistiti, ali krenulo se sa smenama, vidjet ćemo kako će to dalje ići. Ja se nadam da će tu postojati neke snažnije kontrole, da će se formirati neki specijalni timovi koji će se baviti korupcijom na nižim nivoima u policiji.
I jako je velika opasnost što su sada mnogi interesi ugroženi, naročito tih kriminalnih i nekih tajkunskih grupa, tako da oni, ja mislim da se oni neće predati bez borbe i naivno bi bilo očekivati da će se predati bez borbe. Da li će koristiti se samo spletkama i intrigama, to je drugo pitanje, ili će i dalje fabrikovati afere, ili će čak krenuti na nešto opasnije. A imaju li gde i dalje da fabrikuju afere? Hoće li mediji i dalje da veruju u takve priče? Pa ja ne znam, mi smo imali ovih dana, neki mediji su prosto ušli u jedno stanje histerije, što je također bio određeni lakmus da se nešto događa i da su određeni krugovi zabrinuti zbog onoga što se događa. Neki mediji su zaista profesionalno izveštavali u prethodnom periodu, a dok su neki ušli zaista u jedan histerični period i ja postavljam pitanje zbog čega oni to rade. Mislim, ja nemam insajderskih informacija, ali mogu deduktivnim procesom da zaključim da se nešto ipak krije iza toga. Evo, vi imate insajderskih informacija. Prošle nedelje je uoči ovih smena, jer prošle nedelje ili pretprošle nedelje ili krajem pretprošle nedelje uoči smena u policiji je izašla informacija, zapravo je pokušana da se plasira informacija da ste ponovo vi najveći problem u policiji. Pa imate 6 vozila u pratnji, je li tako? Je li to istina? Naravno da nije istina. Izašla je informacija u Blicu listu, znači da jednostavno ja imam... Da ste vi najbahatiji čovek u policiji. Tako je, da imam 6 vozila, ne znam koliko ljudi, šta ja znam. Prvo i osnovno. I ja vas nemam... i mi smo se čuli da se dogovorimo za emisiju, je li tako? To je bio tako. Neki u sreda, utorak sreda, i dogovorili se da se nađemo na terazijama. Negde kod moje redakcije i vi dođete sami i vozite auto. Ja vas pitam, gde vam je 6? Ja svakako idem sam, gospodine Vučićević. Pa nemamo vozila, čak i taj čovjek jedan koji je zadužen za porodicu. U stvari, ja nemam ništa. Žandarmerija radi obezbeđenje. Ko je pustio sad u medije informaciju da imate 6 vozila u pratnji? Pa ja ne znam, verujte, mene je pozvao moj kolega, načelnik uprave kriminalističke policije i rekao da on nema veze sa tim odmah to jutro. Ja sam isti taj dan dobio... Čekajte, on je prvi vas zvao? Prvi on mene zvao da mi kaže, ja kažem, ne znam o čemu se radi, zašto mi se izvinjavate ako... Pa ne, da ne bi mislio slučajno da sam ja to uradio. Pa rekao, vi ste si ono ranije zaklinili najmilije i vi, direktor, da niste meni pustali nikakve informacije u medije. Ja sam isti dan imao i preteće poruke na telefonu. Kad? Po život i taj isti dan. Taj isti dan kad mi izašli u Blicu, taj tekst kad sam imao, ne znam, 6 telohranitelja vozila, ne znam koliko, i taj famozni neki snimak prisuškivanja. A šta je problem? Pa uglavnom neke poruke koje su polu albanske, polu srpske, ono, za ranije neka dešavanja, pa pretnje meni na ubistvo moje porodice i tako dalje i tako dalje. Jeste prijavili to? Naravno. Naravno, nadležne službe sada ispituju, pa će vidjeti. A vi samo pre nego što odemo na reklamu, na pauzu za reklame i za vesti, dakle, samo još jedna stvar, ili očekujete da će se nastaviti haotično stanje u policiji bar još neko vreme? Ja isto mislim da je ovo početak reforme. Mislim da će ministar... Očekujete li u narednim danima, ne pričam ja sad o nekom dužem periodu, u narednim danima da će biti nekog otpora? Poverite, zavisi se od direktora policije. Zavisi se od direktora policije. Dobro. Upomnite gdje smo stali, vratit ćemo se na direktora policije. Veliko je pitanje da li direktor policije može i dalje da bude direktor policije, ako se slažete, gospodin Petrljević. Znate šta, ja o tome naravno ne mogu ni da govorim, ni da sudim, ni da komentarišem. Pošto ste večeras kao građanin? Kao građanin o tome odlučuju, postoji zakon i postupak. Ma čekajte, kao građanin, da vas pitam. I izbora, i smenjivanja, i odgovornosti. U jednoj reči, kao građanin, da li direktor policije koji je bio direktor policije u ovakvom stanju policije treba da ostane direktor policije? Pa ne mogu ja odlučivati o tome, nemojte. Pa šta mislite vi, pitam vas za vaše mišljenje? Ja lično mislim da treba da se ispita da li je postoji njegova odgovornost ili ne. Dobro, izbegavam. Kao što treba, ne, Marko, jel vi mislite, može direktor, jel treba direktor da ostane? Samo još nešto da vam kažem. Treba ispitati da li postoji odgovornost svakog ovog ponosu. Dobro, slažem se. Ja moram da dodam da ovo... Da se ne bi ovakve greške ponavljale, jer to je suština. Tako je, tako je. Mislim da smene koje su došle nisu bile produkt jedne slobodne odluke državnog vrha, već su bile iznuđene. Iznuđi se. I ja moram postaviti pitanje, da li je moguće reformisati policiju i da li je moguće raditi ako promenite čitav vrh? Ipak, mislim da je zadržavanje direktora bilo namenski i iz taktičkih razloga je urađeno. Vidjet ćemo, naravno, šta će se događa, ali ja to vidim u ovom trenutku kao taktički iznuđen potez. Idemo na malu pauzu za reklame i za vesti, minut dva, pa se vraćamo da nastavimo razgovor. Svaki ukus je doživljaj za sebe. Carnex paštete, broj 1 u Srbiji. Uz Telenor Prepaid pričaj sa preko 3 miliona ljudi u Telenor mreži. Dopisuj se sa celom Srbijom i istraži svet uz brzi internet. Kupi Telenor Prepaid i dobijaš 3000 minuta u Telenor mreži, 3000 poruka ka svima i 100 MB brzog interneta. Poseti Moj meni i besplatno aktiviraj dodatak Telenor neograničeno. Telenor, razlika je u mreži. Besplatno prati rezultate sa prvenstva u fudbalu 2014.
Neka momenat potraje duže uz Jelen Fresh. Idealan miks vrhunskog jelen piva i osvežavajućih ukusa limuna i grejpfruta. Ostani u pokretu dan i noć. Jelen Fresh. Uživaj u momentu kome nema kraja. Disova, cena za primer. Šećer Crvenka, 1 kg, 63. Dis, kupit ćeš više. Godinu sam živio u mraku. A onda sam otkrio elektronske cigarete Umbrella. Oči moje lijepe. Ana, pomozi! Šta se dogodilo? Pogledaj ovu fleku, pranjem ću uništiti haljinu. Ne brini, za to imam rešenje. Ne verujem. Upravo ovde, naneseš veniš direktno na fleku. Jesi li sigurna? Polako, koristila sam veniš mnogo puta. I? Pokazat ću ti. Veniš stvara 1000 mehurića koji uklanjaju fleke. Wow, to je čarobno! Rekla sam ti, to je veniš. Veniš dodajte deterđentu pri svakom pranju. U magazinu Hello. Emina Jaković. Od Turkinja sam naučila kako pripitomiti svog muškarca. Sonja i Nikola Lazetić otvaraju vrata luksuznog doma na Dedinju. Ivan Mihajlović. Svaki ples sa Marijom jedna je ljubavna priča. Hello. Dum. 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 Jao. Stiže dum. Sad ću dumnem. Dum. Nama prija. Komarce odbija. Dum. Sprej za odrasle. Sprej za decu. Dum. Prirodno, a efikasno protiv komaraca. Dum. Će dumnu. U apotekama. Ovo je tvoj srećan dan. Nova Grab Grab srećka te čeka. Za samo 60 dinara izaberi svoj znak sreće i osvoji 1,5 miliona dinara. Tu je i bonus, kad se smeši sreća iza znaka. Dobitak je 120 dinara. Srećni dani, ogrebi i blago tebi. Priča o odrastanju u Sarajevskoj raji i uspomenama jedne od najoriginalnijih ikona bivše Juge. Pušenje više ne postoji, nadrealisti su dio istorije. Ostala vam je samo ova knjiga. Knjiga koja je postala intimni rock koncert. Fajrond u Sarajevu, dr. Nele Karajlić, Laguna i novosti. Izgledam neodoljivo. Našla sam najbolju formulu. U 11 popijem Herba Fast Fiber. Sita sam pa ruđa manje. U 16 časova popijem Herba Fast Fiber. Konačno, imam nešto za mršavljenje u šta mogu da verujem. Imam Herba Fast Fiber. Jedinstvenu formulu biljnih vlakana koja vam pomaže da se osjećate sito i sprečite stvaranje masnih naslaga. Verovatno najbolja formula za mršavljenje. Herba Fast Fiber. Ti si bokser, pa ti si bre balerina. A, balerina! Hajde, idemo! Najmanja, a najjača do sada. Guarana Kick, mala kida. Uz račun od minimum 199 dinara učestvuju u velikoj nagradnoj igri Mozart Barova od 12. juna do 11. jula. Poruči i ti za Mazdu 3. Mozart, deo tvog života. Erva Matin Lotion. Prava stvar za vašu kosu. Eliminiše perut i masnoću, zaustavlja opadanje i pospešuje rast nove kose. Erva Matin Lotion stvarno pomaže u svim apotekama. Tempo slavi, vi dobijate popuste. Roštiljska kobasica kilogram 419,99. Mleko zdravo litar 85,99. Sladoled Quattro Fricon 339. Persil 10 kg 57% sniženja i 12% popusta vikendom. Tempo. Jedno. Kada ne možete da kažete ne, mi kažemo što da ne. Senior cash kredit za penzionere bez obaveze prenosa penzije. Od sada uz još nižu kamatu. Banka Inteza. Lični mlečni oglasi. Sveža sočna salata traži ukusan sir za lepu i ozbiljnu vezu. Subotičko poreklo, poželjno. Šifra kad biram. Grekos sir. Mlekara Subotica. Godinama, godinama.
Da li znate da magnezijum iz nekih izvora samo projuri kroz vaš organizam? Ali to nije slučaj sa magnezijumom iz M-Gemi Vela vode. M-Gemi Vela nije obična mineralna voda, jer sadrži jedinstveni oblik magnezijuma koji brzo i lako prelazi u krvotok i blagotvorno deluje na više od 350 funkcija u organizmu. I zato učinite nešto dobro za svoje zdravlje svakoga dana. M-Gemi Vela. Voda vašeg srca. Nova Brava Gaza. Kako urediti stan od 47, 78 i 110 kvadrata. Kupatilo za nju i njega. Životni i radni prostor u malom stanu. Brava Gaza. U moje vreme se bre znalo. Gde ima za dvoje, ima i za troje. Nejač da se pripomogne, da se ne bruha omore. Tako je, deda. Dinar od prodaje svake čipsi domaćinske kesice ide fondaciji Podrži život. Čipsi za prave stvari. Da pomognemo kad je najpotrebnije. Otkrijte novu MTS ponudu telefona. Nokia Lumia 520, Sony Xperia Z2, Alcatel Pop C9, Samsung Galaxy Grand Neo. MTS, imate prijatelje. Ne čekajte vikend da biste dočekali popust. U Aman prodavnicama svakog dana niske su cene, a cele ove sedmice još dodatno sniženje. Šećer Kristal 5 kg, cena po kilogramu 59,99. 89, 500 g špagete Tomadini. 89, 2 litra Aloro sok breskva jabuka. 39, 250 g Sani margarin više vrsta. 69, 1 kg breskva. Odloženo plaćanje 200 10 dana čekovima građana. Dobrodošli u svakodnevno niske cene. Dobrodošli u 150 prodavnica Aman. Svaki ukus je doživljaj za sebe. Carnex paštete, broj 1 u Srbiji. Svaki ukus je doživljaj za sebe. Carnex paštete. Gledate vesti. Minut, dva. Više osobe povređeno, nekoliko vozila zapaljeno tokom nereda koji su izbili na protestu Albanaca sa južne strane glavnog mosta u Kosovskoj Mitrovici, održanog zbog nezadovoljstva izgradnjom Parka Mira na tom mostu. Gradonačelnik Severne Mitrovice Goran Rakić rekao je da podržava svaki vid izražavanja slobodne volje građana, ali da ne želi da veruje da je iza slogana Ili mi ili vi, pod kojim je održan protest, stajalo nešto što nema konotaciju mira. U prostorijama Srpske napredne stranke dogodio se incident sa srećnim krajem. 57-godišnji Dragoljub Garić, koji je upao u sedište stranke i pretio samoubistvom, posle razgovora sa ministrom policije Nebojšom Stefanovićem se predao, nakon čega ga je odvela hitna pomoć. Dragoslav Kosmajac, koga je pre dva dana premijer Aleksandar Vučić označio kao glavnog narkodilera u Srbiji, napustio je zemlju. 61-godišnji je osumnjičeni za krijumčarenje kokaina i heroina sa pasošem jedne države Evropske unije, otišao je automobilom u Crnu Goru. Komentarišući medijske natpise da je Dragoslav Kosmajac pobegao iz Srbije, ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović je rekao da policija zna gde se ko nalazi. On međutim nije mogao da potvrdi da li se protiv Kosmajca sprema optužnica. Predsednik vlade Aleksandar Vučić razgovarao je u rumunskom gradu Tulčeji sa premijerima Rumunije, Češke, Slovačke, Gruzije i Moldavije. Tema razgovora bila je međusobna saradnja, politička i ekonomska situacija u Evropi, a posebno je bilo reči o očuvanju političke i ekonomske stabilnosti u centralnoj i istočnoj Evropi. Ukrajinska nacionalna garda nastavila da granatira selo u regionu Luganska uprkos objavljenom primirju. Prethodno je ukrajinski predsjednik Petro Porošenko predstavio svoj mirovni plan za istok zemlje, obećavši slobodnu upotrebu ruskog jezika u ukrajinskom regionu Donbas, kao i donošenje zakona o amnestiji. Vozač Mercedesa, Nemac Nico Rosberg, pobednik je Velike nagrade Austrije, koja je vožena za svetski šampionat Formule 1. U Srbiji u ponedeljak sunčano i toplije, najviša dnevna temperatura do 29 stepeni. Ljubav na silu. Sutra. Jovan! Jovan! Jovan, yardım et bana! Jovan, ne oldu sana? Jovan! Civan, ne oldu sana? Şirketi ellerine teslim ettik. Ama buraya kadar. Yarın Hazar'la konuşacağım.
Bundan sonra yönetim kurulu başkanı o olacak. Ama Hazar... Hı? Neyse, sabah olsun da belki fikrin değişir. Değişmeyecek Berrin. Yarından itibaren işlerin başına Hazar geçiyor. Dayanamadı Arda. Dilan'ın peşinden gitti. Onu da yerini boş görünce bir korku aldı içimi. Her yerde ikisini aradım. Bir anda bir ses duyuldu. Arda son kez bakmış, gülümsemiş. Bir an sonra yerdeydi. Başında Dilan, hala gülümser gibiydi. Sanki mutlu bir rüyaya dalar gibi. Domaćica. Neobično običan keks. Banini. Evo nas ponovo u studiju, dakle, teška reč. Ja sam Dragan Ivo Čićević, glavni urednik Informera. A nastavljamo priču o haotičnom stanju u policiji. Dakle, došli smo do toga, imamo još 15-20 minuta da razgovaramo o svojoj Dikiću. Samo, prosto toliko je tema u policiji da čovjek ne može sve da ne spomene. Dakle, vi očekujete da u kratkom nekom roku može da bude potresa i nekih novih podmetanja ili ne, a da dugoročno stanje u policiji treba se iščistiti, jel tako? I da će biti u redu. To ste rekli neposredno pred pauzu. Ako sam vas dobro razumeo. Trenutno stanje u policiji nije dobro. Narušena je hijerarhija, narušena subordinacija. Ja se iskreno nadam da je ovo početak reforme policije. Pitao sam dva sagovornika pred pauzu. Evo, moram i vas da pitam. Vi ste pomoćnik direktora policije. Znam da je specifično, znam da ste hijerarhija i tako dalje. Da li vi mislite da je potrebna promjena i na nivou direktora policije u policiji? Ili to ne možete da kažete? To neka proceni ministar i predsjednik vlade. Da li direktor policije ima odgovornost za sve ovo što se dešava u policiji. Ja samo mogu da kažem da ovo nije od danas. Ovako je stanje već najmanje 5 godina. 5 godina mi kao rukovodioci predlažemo direktoru policije i ministru neke, da kažemo, mere kako bi unapredili rad policije i efikasnost. I ništa se nije preduzimalo. Ništa. Ništa se nije postupalo po strategiji. Govorite u vreme policije. Tako je prošlo ministar. Ministar sad novi koji je došao, on je pokrenuo mnoga nerešena pitanja. U roku od ova 2 mjeseca, iako je bilo puno problema, on je oformio mnoge radne grupe koje su pokrenule odmah izradu i zakona o unutrašnjim poslovima i mnoge podzakonske akte i zakonske akte, brine o organizaciji ministarstva, pokušava sa direktorom policije da organizuje policiju da bude efikasna. Ja se iskreno nadam da je ovo samo... Samo da ne zaboravimo to da kažem, jedan od najvećih podviga, podacima navoda podviga vaših, prošle godine je bilo sklanjanje onog spomenika koji su sad već svi zaboravili u Preševu, tako? Tako je, taj spomenik je posebna priča. Je li istina da su vam tražili da srušite spomenik srpskim poginulim policajcima? Tako je. Da bi se to... Na jugu Srbije, centralne Srbije, u opštinama Preševa i Bujanovca ima nekih izgrađenih 27 spomenika teroristima. Dobro. Te organizacije, oslobodičke vojske njihove, Preševa, Bujanovca i Medveđa. Stalno smo mi uvek na terenu obaveštavali ministra o situaciji. Ništa nije preduzimano, niti je nešto traženo od nas da preduzimamo. Znači, vi vidite da se diže spomenik teroristima, prijavite i ništa? Koordinacijno telo za jug Srbije također ništa nije preduzimalo. Kad je došla situacija da su oni podigli spomenik u Preševu, onda smo bili u situaciji da vidimo šta ćemo da uradimo. Međutim, ja sam umeđu vremenu izgradio sa svim dozvolima spomenik poginulim policajcima na jugu Srbije, koji jednostavno zaslužuju da imaju jedno spomen obeležje, da su dali državi Srbije najviše, dali su svoje živote. U tom vremenu se organizuje sastanak u policijskoj upravi Vranje. Pozivaju mene na sastanak, dolazi savjetnik tadašnjeg premijera Ivica Tončev, tu je načelnik policijske uprave, i jednostavno meni prenosi savjetnik premijera Ivica Tončev da je premijer odlučio da ja uklonim spomenik policajcima, tako da bi Albanci jednostavno uklonili svoj spomenik. Ja sam reagovao na to i rekao da spomenik ja sigurno neću srušiti. Ministar policije, premijer u tom trenutku Ivica Dačić traži da srušite spomenik srpskim policajcima. Tako je, da se sruši spomenik da bi jednostavno... To je bio uslov Albanaca da pomere taj spomenik teroristima. Pa ja ne znam šta su oni pregovarali i na koji način, ali ja sam dobio takvu naredbu. I vi to odbijate? Prijatelj mi je naravno da sam odbio. Ja sigurno neću srušiti spomenik našim herojima koji su dali život za odbranu zemlje na jugu Srbije.
Završavamo sastanak, on kaže da će to preneti premijeru, ja sam rekao slobodno prenesi, ja to neću uraditi, a neću ni dozvoliti da se uradi, koliko god budem ja mogao. Nakon tog sastanka, naravno, ja opet nemam kome da se obratim, opet pozivam u vladu, tražim ponovo zamenika premijera, gospodina Aleksandra Vučića, objašnjavam situaciju celu, on me uverava i obećava da se neće srušiti spomenik policajcima. I naravno, nije ni srušen. I onda na kraju... tako završena, ja dobijam naredbu da srušim spomenik teroristima koji je izgrađen, srušimo spomenik onako kako je dogovoreno, videli ste, svi smo svedoci, to je tako. I bez problema? Naravno. A što je neko tražio razvijel? Imate neku ideju? Osim pa, tih ne znam koja je ta priča, koja je to dogovor bio. Jednostavno, to je bio zadatak koji svaki drugi. Mislim, ne razumem, na teritoriji Republike Srbije svaki zadatak je meni i policajcima isti. Dobro, dobro. Ajte, samo da se vratimo na ovo stanje u policiji, gospodine Petroniviću. Dakle, da li vi mislite da tu postoji još nešto osim ovoga što mi vidimo na površini? Da li tu postoje i nekakvi drugi nivoji, kako bih rekao, pritisaka, interesa? Zašto, naravno, zašto se... Naravno. Veze kriminalaca, evo sad saznajemo, izvinjavam se, sad saznajemo sa ove konferencije za štampu da najvećeg narkodilera ili osumnjičenog, moram budem da se pazi kako se izražavam, izvesnog gospodina Kosmajca, dakle, za njega nikoga nije dirao 30 godina, danas opet piše po novinama, zato što je navodno dovoljno plaćao. Znate li vi šta o tom? Ja moram priznati da sam prvi put čuo za tog gospodina ili tog čovjeka. Pa to je valjda i baš zbog toga. Što se tiče ovog prvog pitanja koje ste rekli, naravno da ima reforma u policiji zahteva jednu sveobuhvatno delanje. Politika treba da ima samo volju da se policija uvede u red i zakon. I da se politika izmakne. Da se skloni na onoliku distancu da policija može... A to moguće, gospodine? Moguće kako da nije da funkcioniše po zakonu. To je ono što se zove funkcionisanje države i podela vlasti. Ali bilo ikad tako u Srbiji? Nikada nije bilo, ali je bilo pokušaja. Prema tome, to što nije bilo nikada do kraja ne znači da ne treba da bude. Još jedna stvar koja je jako značajna kod reforme policije, to general sigurno zna i iskusio mnoge stvari na svojoj koži, to je uticaj stranih obaveštenih službi kroz nevladane organizacije i raznim mehanizmima, koja bukvalno razara policiju. Nemojte misliti da su različiti interesi u policiji samo interesi određenih interesnih grupa, otuđenih delova policije itd. itd. I te kako, jer smo mi razoreni po vertikalama sa mnogim pravcima uticaja drugih obaveštenih službi, koji imaju na taj način ostvaruju svoje interese. Znači, to su, policiju, onaj ko se uhvati reformu policije, to je jedan krvav posao, jedan težak posao, ali bez toga nema pravljenja države. To je jedan od osnovnih, prvih, da kažem, kamena temeljaca da se napravi država, da se ostravi država. Ako su tako nešto mogli da rade generalo, ko zna šta mogu nama? Zamislite šta mogu nama građanima. Da. I jedan apel, samo pošto je ovaj kraj, jedan apel, dakle, i političarima i medijima. Policija, naravno reformisati policiju, uvesti u zakonske tokove, jer zakoni postoje, znate, pustiti ih da rade po zakonu, ostaviti da rade profesionalno i nikako ne nasedati i ne pomagati raznim varijantama političkih obračuna preko medija. Jer to onda napravi ovo što se događa. Kada bude depolitizovana policija, to je onda sasvim izvesno. Samo da nešto ne propustimo, gospodine Matiću, kolega Matiću, zanimljiva je teza pomenuta ovih dana u medijima o tome da je taj otuđeni deo policije, kako da je nazovem, kroz nekakav zaštitnički odnos držala, o čemu se tu radi, držala neke medije pod kontrolom. Pa, šta to znači? Ono što mi možemo da vidimo iz stanja medija, iz svega što se događalo prethodnih godina, možemo prepoznamo jedan uhodani mehanizam za kontrolu medija. Znate, oni prvo vam dođu sa pričom da ste ugroženi, zatim vam ponude njihovu zaštitu. Evo, ja moram da pomenem slučaj Brankice Stanković, novinarke, koji su po njenoj knjizi i po svemu što se događali, ispada da je oko nje stvoren jedan svet iskrivljenih ogledala, priče koje su je servirali, od koje oni štite. Zapravo, oni nju štite od njihovih priča. Pretpostavljam da je najveći deo tih priča izmišljen, jer oni, ponovo ponavljam, nemaju nikakav sudski istražni epilog. I to je ključni problem. Znači... Na primjer, izvinjavam se što vas prekidam, kako je moguće da u knjizi Brankicinoj, dakle, koju poštujem kao koleginicu, naravno, stoji da policija zna za snajper, da zna za čoveka koji treba da puca, da im čak ima i njegovo ime, a da se ništa iza toga ne desi. Čak se kaže da je snajper i nađen. Pa... Tako je, a onda izlazi sa pričom da to nije dovoljan dokaz da se neko privede. Ja ne znam stvarno šta je veći dokaz, osim ako pronađete nečiji snajper,
dovedete u vezu, imate znači direktnu vezu sa čovekom i imate operativna saznanja šta je hteo da radi sa tim snajperom. Ja ne znam šta je problem da se on bar pritvori, da se povede istraga, da se proveri šta zapravo on radi. To se nije događalo. Dakle, hoćete da kažete da tim pričama i tim pakovanjem, po znacima navoda afera, se ljudi drže pod kontrolom? Tako, imali smo sada još jedan bitan slučaj oko optužbi na račun premijera Crne Gore Mila Đukanovića. Naime, stvorena je priča kako on želi da ubije ili zapravo ne da ubije, već da smeni, da kontroliše, da uspostavi kontrolu nad medijima u Srbiji i da sruši aktualnog predsednika i premijera Srbije. I onda su se ti mediji, iza kojih se ispostavilo da stoje opet neke strukture koje su sada ismenjene, i još pored toga još neke kriminalne strukture koje funkcionišu u ovoj zemlji, za koje premijer poručuje da neće vladati ovom zemljom. Mislite na Čumeta? Da, naravno, mislim na Čumeta. Ispostavilo se da oni stoje iza tog medija koji je digao histeriju i zapravo oni su ponovo upotrebili isti mehanizam. Evo, Milo Đukanović hoće da ruši premijera Srbije, ali mi štitimo premijera Srbije od tog zlog Đukanovića koji, mislim, ta priča je prosto bila neverovatna, kao da optužite premijera Luksemburga da hoće da uspostavi kontrolu nad Francuskom ili medijima u Francuskom. Mislim, to je potpuno neverovatno. Ali sam kontekst u kome se događa, jasno vam je, i mehanizam koji se koristi je upravo taj za tu... Gospodine Dikić, još nekoliko minuta, imamo do kraja. Dakle, znate li vi nešto o ovoj zaštitničkoj kontroli nad medijima? Jel ste čuli neka za takvu situaciju? Znate šta, ja sam bio u situaciji da više puta razgovaram sa urednicima nekih medija vezano za mene i moj slučaj i objavljivanje tih neistina. Oni su ljudi jednostavno u strahu rekli da moraju tako da uredi, da moraju i da mogu samo da objave negativno o mediji. Znači da imaju tako naređenje. Kad sam god pitao čije naređenje, o čemu se radi, ne možemo da vam kažemo, izvinite, čak su se neki izvinjavali da jednostavno moraju da objave neistine, dakle, i negativne stvari. Ali ja mislim da to funkcionira samo malo drugačije u vašem slučaju. Dakle, mi smo dovođeni u zabludu da ste vi neki opasan mafijač i ako ne piše, i ako to ne objavimo, neki će ljudi biti u problemu životnom, neko će biti ubijen čak, tako su nam pričali. Dakle, prosto to je tako funkcionisalo. Nije nama niko naređivao, nego prosto mi smo bili u zabludi. Mislili smo da pišući loše o vama činimo uslugu, odnosno pišući istinu. Mi smo mislili u tom trenutku da je to istina. Pa da, ja sam posle 23-24 godina službe u policiji, uspešne službe sa najvišim zaslugama, odlikovanjima i svega, rešio da postanem narkodiler, kriminalac, ubica i tako dalje. Do sada sam radio u službi naroda, sprovodio zakon, a odjednom sam se promenio preko noći, verovatno sam se razboleo nešto. Ima ne razumem. Pa dobro, ali, i onda sam krenuo da se bavim kriminalom. Ali ima jedna druga stvar. Dakle, pričali smo malo čas. Ako prosto nije to stvar medija, to je stvar bolesne države. Ako mediji dobijaju informacije iz samog vrha policije, gde da proverite informaciju koju dobijate iz samog vrha policije, iz samog vrha ministarstva? Ne, nadam se da toga više neće biti. To je sve bilo poturanje. Vi ste svedok toga. Jednostavno, vi ste časno na sudu i rekli ono što znate kao i ostali mediji, što ja jednostavno mogu samo da pohvalim i da kažem da mediji trebaju da se pridržavaju novinarske etike i istine. Dobro, vi znači ne očekujete više takvih slučajeva, ne očekujete bilo kakvih problema. Šta je vaša dalja ambicija u poslu? Što se tiče policije, verujte, to sve dolazi od glavnog čoveka, domaćina u kući, u policiji. Ako on bude suzbio dezinformacije prema medijima, bit će suzbijen, je li tako? Neće sigurno. A s druge strane su nam potrebne informacije prave. Tako je. S druge strane nam je potrebno da policija ne krije najvećeg narkodilera. Tako je. Vi ste kad ste vi čuli za Kosmajca? Ajte to što je građanin Goran Petronijević nije čuo ili kolega Matić ili ja nismo čuli. Kad ste vi čuli? Ja se nisam bavio toj oblasti suzbijanja kriminaliteta po pitanju narkomanije, ali sam čuo na konferenciji u štampu, realno. Aha. A za Čumeta ste čuli? Da, naravno. Ko nije čuo za Čumeta kad je on tu stanao negdje? Dobro, dobro. A je li istina ovo da Čume kontroliše, da li je kontrolisao jedan deo policije? Pa ja nemam informacije, ali ako je stalno se druži sa jednim delom policije i stalno je... Je li normalno ponašanje Ljubiše Buhaje kao svedoka, saradnika, to kako se on ponaša? Pa ne bi trebalo ono. Vi ste pojavili u medijima na ovakav način da on kritikuje rad policije ili da kritikuje... A jel znate za sličan primjer, evo da vas pitam, ostalo još malo vremena, ali prosto zanimljivo je, nisam stigao ranije. Znate li za sličan primjer nekog svedoka, saradnika bilo gde u svetu ili vi, gospodine Petronijević? Je li ima neki svedok, saradnik koji je javna ličnost? Bilo gde? Svedok saradnik je tajna ličnost. A kako je moguće da je on ovde javna ličnost? Pa verovatno se osjeća i suviše jakim da može tako da se ponaša. Sve Petronijević. Izgradili smo taj sistem i to nije počelo od juče. Znate kada je to počelo?
kada je sistem počeo da se gradi na informacijama, na izjavama pojedinih okrivljenih, zatim svedoka, saradnika i tako dalje i tako dalje. Što neko reče, pa znate da je vladavina službene beleške. Pa vi ste prodavali, ne vi, nego čitavi mediji su prodavali hrpe novine, povećali tiraž na tome šta će reći ovaj ili šta će reći onaj. Se sećate toga? Da. Pa se stvarala tenzija kao pred fudbalsku utakmicu. Kao nekad pred 25. maj, je li? Jeste. Tako je bilo. Ali suština je samo u jednome, da mediji moraju da shvate da ne smeju, da zloupotrebljavaju informacije. Jedno je upotreba informacija, drugo je zloupotreba informacija. I nemojte mi opet zameriti, znam da se sigurno oko toga nećemo složiti. Ja sam žestok protivnik bio ukidanja klevete kao krivičnog dela. Dobro, to jedno je vrsta način kažnjavanja, jer sam i branio i tužio. I sudio. Obećavam, verujte mi da je to bila vrlo jedna ozbiljno upozoravajuća mera prema onome ko hoće da objavi informacije koje ne proveri. Gorane, obećavam da ću u septembru, tamo kad budemo pravili drugu sezonu, napraviti jednu temu i na temu klevete. Vrlo je zanimljivo to vaše mišljenje. Gospodo, hvala vam puno. Vreme je brzo isteklo, dragi gledalci. Bila je ovo pretposlednja teška reč. Sljedeće nedelje se vidimo poslednji put u ovoj sezoni. U isto vreme, na isto mestu. Laku noć.